Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Kada je reč o Šerbet od brusnice, serija broji zaista dobar rating i serija napreduje, ali scene u seriji se mnogima ne dopadaju, pa je tako ovoga puta pojavila svest da je neko podneo tužbu protiv show televizije, jer su petkom uveče dozvolili da se i emituje nasilnička scena i da je ta epizoda bila zaista traumatična. Oni su također i naveli da takve scene stvaraju traumu kod žena, kod ljudi koji su osjetljivi na nasilje i pokrenuti celi slučaj protiv show televizije. Kako se pojavilo, naravno, po portalima. Da li je ovo tačno, vreme će pokazati. Azila Turkoglu i Dogukan Gungur odlično obavljaju svoj posao. Serija zaista je dostigla veliku popularnost i rejting je sve bolji i bolji. A da li će im ovo narušiti ugled i da li će ovo možda prekinuti snimanje serije, ostavit ćemo na vremenu da saznamo.